Neka priču ovu čuje svak, o patku po imenu Alfred Kvak, Alfred Jonathan Kvak. On živi u ljubkom gradiću, u zemlji gde cvetaju bašte, zemlji iz mašte. Kopnom i po vodi Alfred svetom brodi, osmeh ne krije i nikad ne odustaje. Kopnom i po vodi Alfred svetom brodi, osmeh ne krije i nikad ne odustaje. Alfred Jonathan Kvak. Kopnom i po vodi Alfred svetom brodi, osmeh ne krije. Kopnom i po vodi Alfred svetom brodi, nikad ne odustaje. Epizoda Trka. Kopnom i po vodi Alfred svetom brodi, osmeh ne krije. Kopnom i po vodi Alfred svetom brodi, nikad ne odustaje. Raspust počinje sutra i imam dobre vesti za vas. Kao što neki od vas već znaju, naš lepi grad Poldar će biti organizator prvog juniorskog takmičenja u trijatlonu. Bravo, bravo! Želim da vredno trenirate i da budete u formi ako želite da učestvujete. U trijatlonu je najvažnija izdržljivost. Dobro? Nisam baš dobar u biciklizmu. Ja sam najslabiji u plivanju. Tu si ti bez premca. Da, ali ti si bolji u trčanju, Henry. Evo šta želim da uradiš. O, zdravo, Alfrede. Da li ćeš se prijaviti za trku? Da, A, ne misliš valjda da možeš da pobediš? ne znam, trudit ću se. Kada bih ja učestvovao, sigurno bih pobedio. Da, bio bi mi dobar protivnik, Dolfe. Zašto se i ti ne prijaviš? Zar si zaboravio na moje slomljeno krilo? O, da, tako je. Šteta, zar ne? A ti? Učestvovat ćeš? Da, ali nemam šanse protiv Alfreda. Nikad se ne zna, Henry. Tako je. Znam nekoga ko će pobediti Alfreda. Alfrede, sutra počinjemo sa treningom. Da, Šta ti je? Ne izgledaš dobro. mislim da bi Dolf želeo da se takmiči. Ne može sa slomljenim krilom. To je baš šteta. Slušaj, Alfrede, ti si veoma dobar atletičar. Niko ne može da te pobedi. Nisam siguran. Kako to misliš? Puno očekujem od tebe. Suviše si spor, Alfrede. Brže, brže. Ne mogu. Hajde, Alfrede, hajde. Brže, Wendy! Brže, Wendy, šta ti je? Hajde, brže! Ne mogu, Dolfe. Wendy! Kako si? Daj mi malo vode. Ni govora. Moram da se odmorim. Ne još. Svi ozbiljno treniraju. Ne želiš da te Alfred pobedi, zar ne? Jedan, dva. To je on. Jače maši krilima, Alfrede. Nešto nije u redu. Ne, samo se odmaramo. Pripazite, veoma je toplo. Ne brinite, znamo. Dobro, srećno!
đavola. Hajde, Vendi, idemo. Idemo. Tako je, hajdemo. Hajdemo. Bravo, Vendi, kako ide? Strašno sam umoran. Dolf nije došao. Ne, zato vozim ovako sporo. Hajde da se malo trkamo. Ne mogu da te pobedim, Alfrede. To je samo trening. Sem toga, najslabiji sam u biciklizmu. Joj, dobro, hajdemo. Kreni! Idemo! I? Jadni Vendi je lošije prošao. Nisi ti kriv, Alfrede. Ja sam ga nagovorio. Da, ali on je naleteo na tebe, zar ne? Mhm. Onda nikom ništa. Ne moram da idem kod lekara. Moraš, treba ti detaljan pregled. Rekao sam ti da nije ozbiljno, Dolfe. Ne bi znao da nisi bio kod lekara. Zdravo, Stompe. Kako si? Šta je to sa tobom? Već nekoliko dana mi nije dobro. Moram da kažem da ne izgledaš baš najbolje. Da, osjećam se kao uvela biljka i nemam ni malo snage u sebi. Jadni Stomp. Ali već mi je malo bolje. Čuo sam da si se povredio, Vendi. Da, ali nije ništa ozbiljno. Dobro. Hej, Stompe, kažeš da ti je bolje. Da li si dobio neki lek? Da, izvanredan je. Čak i lekar iznenađen. Da, kako se zove, Stompe? Ne mogu da se setim, ali ga ima u Folkovoj apoteci. Čujte, momci, pomozite mi da uđem. Dobro jutro, gospodine Folko. O, zdrava, Dolfe. Mogli da dobijem ovo? Da pogledam. Mora da si povređen. Ne ja, već moj prijatelj, Vendi. Sačekaj malo. Dobar dan. Došao sam po Vendijev lek. Izvri što si čekao. Doneću ti kusur. Izvali. A ti, Stompe? Uobičajeni lek, molim vas. O, Bože, da li ti je malo bolje? Jeste, ali lekar kaže da još malo uzimam lek. Dobro. Hvala vam. Dolfe! Moram da razgovaram sa tobom. Neću da kradem, Dolfe. Pa šta kažeš? Svi znaju da si lopov. Ja nisam lopov. Video sam te kad si ukrao klikere iz prodavnice. A to je krađa, zar ne? Bili su toliko sjajni. Stvarno? Ti si bolestan. Ti si onaj koji je ukrao kraljev rubin.
Znaš li da kralj dolazi da gleda takmičenje u triatlonu? Treba samo da mu kažem da još kradeš sve što si ja. Ne, Dolfe, ne. Ali ako mi učiniš malu uslugu, neću mu reći ni nikom drugom. Šta treba da uradim? Neće ti biti teško. Gledaj, ovo je Folkova apoteka. Ovaj prozor nikada nije zatvoren. Ušunjaćeš se unutra u toku noći. I ukršću nešto za tebe. Dolfe, koliko još moram da vozim? Otišli smo daleko. Dobro, staćemo ovde. Joj. Jao. Ma daj, Wendy, nismo naporno trenirali. Zar misliš da ćeš tako moći da pobediš Alfreda? Da? Upravo si. Voleo bih da pobediš u trci. Naravno. Onda uzmi ovu pilulu. A šta je to? Progutaj je, obnovit će ti snagu. Zaista? Da, naravno. Hej! Da? Oj, ništa. Kakva je? Slatka. Dobro je. Kako se osjećaš? Isto. Mislim, da li se osjećaš malo snažnijim? A? Ne, Dolfe, samo mi se spava. Šta? Dođemo! Daj grabljivko. Šta grabljivko? Ništa. Čudno. Gospodin Folko je uzeo bočicu sa crvenim pilulama. Video sam ih. Šta ti je? Jeli? Ne znam, Dolfe, osjećam da mi postaje toplije i toplije i toplije. Najzad deluje. Osjećam se snažnijim. Jubi! Tačno! I izgledaš snažniji, Wendy! Hajde, Wendy! Hajde, probaj da trčiš po putu! Dobro. Ej, kakav sam to lep popio! Nije važno, samo ti idi i trči! Dobro, idem! Fantastično! Aha! Super! Da, uspećemo! Bravo, evo me! Odlično, Wendy! Probaj da voziš bicikl! Da. Sada više niko ne može da nas pobedi! Brzo, mama, trka uskoro počinje. Ne smemo da zakasnimo na start, vaše veličanstvo. Voleli bismo da njegovo veličanstvo da znak za početak trke. Ubeđen sam da će mu biti zadovoljstvo. Bili bismo počastvovani. Kakva gužva! Pogledajte koliko sveta! Izgleda da si u formi, Alfrede. Stvarno, Henry? I kažu da ćeš verovatno pobediti. Nema šanse. Svi izgledaju veoma brzi. Hej, dođi, Wendy! Trebalo bi da popiješ 2 pilule zbog trke. Dobro. Prvu na startu, a drugu kada budeš počeo da gubiš snagu. Razumeo si, a? Da, malo sam se uplašio jer te nije bilo. Pobeda je u tvojim rukama, Wendy.
Zdravo, Alfrede! Srećno! Hvala, Dolfe. Opet polek. Da, nadam se da je ovo posljednji put. Evo, Stompe, dobro je što si došao jer sam pošao da gledam trku. Hvala vam. Uđi. Hvala Bogu što više neću morati da ulazim ovde. Čudno. Šta je, gospodine Folko? Nedostaje malo tvojih pilula, nema ih. Poslednji put sam ih uzeo pre 2 nedelje. Da, i Dolf je bio tu, sećate se. Niste ih dali nekome drugom. Nemoguće, ovaj lek je pravljen samo za slonove, drugi ne smiju da ga piju. Možda ga je neko ukrao. Ko? Nikome nisu trebale osim tebi, Stompi. Ja ih nisam ukrao. A šta bi se dogodilo ako bih popio neko ko nije slon? Ne znam, jake su zato što su za slonove. Ne bi bilo posljedica ako bi neko popio 1 pilulu. Ako bih popio puno? Pa nisam baš siguran. Verovatno bi mu mišići postali slonovski. I nas bi mu se pretvorio u surlu. Moguće. Na mesta. Spremite se. Žele da vi date znak. Pravi meci. Ne veličanstvo čorci. Bez veze. Spremni. Ja. Hajde, Vendi, hajde! Napred, Henry, napred! Trče do jezera veličanstvo i plivaju preko. Na drugoj obali ih čekaju bicikli. Na njima se vraćaju nazad. Hajde, Alfrede, hajde! Napred, Vendi! Bravo, Patku! Molim veličanstvo da se uzdrži od navijanja za pojedinog kandidata. Takmičari voze oko grada i dolaze do crkve. Tamo ostavljaju bicikli i zatim trče ovamo. Bravo, Vendi! Vendi, nastavi, nastavi! Vidi, ne mogu da pobedim. Gusan će pobediti. Ne veličanstvo. Trče još jedan krug oko grada i vraćaju se nazad. Tu je cilj.
si! Uspeo si! Pobedio sam. Izvanredno. Odavno se nisam ovako zabavljao. A ti, Franc? Franc? Važno saopštenje u vezi proglašenja pobednika. Njegovo veličanstvo se ljubazno ponudilo da preda trofej pobedniku našeg triatlona. Kralj silazi na stazu. Pogledajte. Vendi, Vendi! Da. Šta želiš, Alfrede? Ej, šta je sa mojim kljunom? Šta se događa? Šta mi je sa kljunom? Odah ja! Pomozi mi, Alfrede. Znači, ti si ukrao moj lek. Oh, kakav užas! Pomozi tebi. Alfred je veseljak, veliki veseljak, raspoložen je čak i kad je crno sve. Ponekad je tužan, ali kad je tužan, ubrzo mu lice osmeh prekrije. Alfred se igra, voli da se igra, tete u srcu dugo bit će još. Nestašan je retko, ali čak ni tada ne može se reći da je momak loš. Uloge tumačili Violeta Peković, Nebojša Burović, Tatjana Stanković, Goran Peković. Prevod Neda Kovačević. Songovi Željko Amigo Privelić. Majstor tona Nebojša Burović. Izvršni producent Vladan Škrkić. Ako vam se dopalo i volite nas, dođite nam opet, čekamo vas. Obrada BK televizija.